Joksimović je na ulici. Sunčica, znamo šta je do vozača i šta je do pešaka. Šta je ono što treba da urade nadležni? Mi se trenutno nalazimo na raskrsnici ulice Kralja Petra, Dubrovačke i Cara Dušana. Sugrađani kažu da je ova raskrsnica jedna od prometnijih, ali i problematičnijih, zato što zeleno svetlo na semaforu koje se upravo upalilo ne drži dovoljno dugo. Mi smo merili i u proseku 9 sekundi traje zeleno svetlo na semaforu, ali evo u ovom momentu se upalilo crveno. Mi se nalazimo na sredini ulice i mi, ali veliki broj sugrađana, nismo uspeli da pređemo. Vozila koja skreću iz ulice Kralja Petra stoje na sred ulice i propuštaju srećom pešake, ali moglo je biti i drugačije. Dakle, ovaj pešački ne drži dovoljno dugo zeleno svetlo za pešake i to može naravno biti problematično i opasno. Primetili smo u proteklih 45 minuta koliko se mi ovde nalazimo da sugrađani pretrčavaju ulicu, da vozila koja skreću iz Kralja Petra ne zaustavljaju se na pešačkom prelazu, iako je zeleno svetlo za pešake. Ono što su nam nadležni rekli jeste da kada se upali zeleno svetlo za pešake, oni su dužni, moraju da pređu ulicu, nisu u prekršaju, čak i ako se svetlo promeni i postane crveno, ne moraju da trče, ali bi svakako trebalo brže da pređu preko ulice. Zbog crne statistike koja pokazuje da se svakoga dana u Beogradu povredi bar 3 pešaka u saobraćajnim udesima, a da svake nedelje pogine bar 1 pešak u Beogradu, pokrenuta je i kampanja Zaštitimo pešake koju organizuje Sekretarijat za saobraćaj grada Beograda. Mi ćemo se sada vratiti i nazad da vidimo da li ćemo možda biti brži ovaj put. Dakle, kampanja grada Beograda kažu da ima za cilj to da svi shvatimo da smo učesnici u saobraćaju i da budemo pažljivi i mi kao vozači, ali i kao pešaci. Ni ovaj put nismo uspeli da pređemo ovu raskrsnicu dok je trajalo zeleno svetlo, tako da to možda jeste apel na nadležne da se zeleno svetlo za pešake produži na pojedinim raskrsnicama. Ovo nije jedina, sugrađani kažu da je problem veliki takođe i na raskrsnicama preko bulevara. Mi smo izveštavali o problematičnim situacijama, mnogo toga i uspeli da promenimo. Recimo, na Smederevskom putu, posle našeg izveštavanja, postavljen je pešački prelaz. Godinama su tamo sugrađani pretrčavali ulicu, zatim u zonama oko škole u naselju Veljko Vlahović bolje je ofarban pešački prelaz i postavljeni su novi znaci. Takođe, posle našeg izveštavanja ukinuta je i zbunjujuća strelica za uslovno skretanje u zoni oko osnovne škole u Mirjevu. Slađo? Hvala ti, Sunčice. Dakle, još jednom skrećemo pažnju nadležnima. Vidjeli ste, ovo jeste samo jedan od semafora, treba produžiti zeleno svetlo za pešake. Evo šta gledate još u današnjoj kronici. Trenutno se snima i spot kojim će naš obnovljeni Narodni muzej biti predstavljen u svetu. Sunčica je tamo. Sunčica, o kakvom je spotu reč? Radna atmosfera ovog popodneva u Narodnom muzeju u Beogradu. U ovom trenutku, tačnije od jutros, snima se promotivni spot koji, kao što smo rekli, predstavljaće Narodni muzej u svetu, ali bit će i prikazan, ekskluzivno će biti prikazan na otvaranju Narodnog muzeja 28. juna. Glavni protagonista ovog spota je proslavljena baletska zvezda Sergej Polunin, koji je naveo da mu je velika čast i zadovoljstvo što je ponovo u Beogradu. Da podsjetimo, on ima srpsko državljanstvo i naveo je da će ovaj spot na najbolji mogući način predstaviti Narodni muzej. Kada bude otvoren 28. juna, imaće stalnu postavku na čak 5000 metara kvadratnih. Postavka će obuhvatati široko razdoblje od paleolitskog doba pa sve do 20. veka. Dakle, u Narodnom muzeju u ovom trenutku su kulise spota, snimanje je u toku i 28. juna on će biti ekskluzivno prikazan na otvaranju posle čak 15 godina